Znači, naš brak da čeka poslednji trenutak i da čeka samo prozor da će da pobegne. On nije skupio muda da je rekao, ja sam zaljubljen u nju i neću više, znaš, ono, hoću budem sa njom. Ne, on je čekao mama da mu dođe da kaže da se ja razvodim. I to da je to mu zamjeraju svi. Pa zato što je to debilno. Pa naravno da je debilno. Zato što je to debilno, zato što je to, to je meni, to je jedna stvar koja je meni neshvatljiva. Majke mi još uvijek ne mogu da opravdam, ne mogu da je shvatim. Znači, on je čekao mama da mu dođe i onda je priznao. Šta bi bilo da mu mama nije došla? Ja njega znam kako njegov mozak funkcioniše, on je video da on bi, dok se to ne bi slučajno saznalo, veruj mi da je tako. Da, slučajno mi se da je tako. On bi to vukao. Naravno da bi vukao. I čestitao bi ti svaki godin, svaki mesec bi ti čestitao. Naravno. Pazi, kako imaš obraz da mi čestitaš godišnjicu. Ja znam kako njegov mozak funkcioniše. On je bio u fazonu. Aha, daj mi ruku, to daj mi. Ona je mene ostavila. Aha, a ona je zaljubila mene, ja sam zaljubila nju i hoćemo u fazonu. E sad ću ja da budem. Inače ne bi nikad priznao, nema nikad. Muda bre. Nikad ne bi priznao. On nema muda. Nego on čekao da ja njega ostavim, da čuje da se ja razvodim. Još reka mu je Zorica, onda on tu kao Marković kada što. Kao jeste, nije tu, nije kao malo poverovo, nije bio siguran. I onda mu došla mama koja nikad ne u životu nije pitala, nikad nisam izjavila nikome. Ali ja nisam to rekla nikada svoje porodici. Znači, nikad, kada mene mama pita šta ćeš reći, ja kažem ne znam. Čekam da se vidim s njim, da popričam pa ću vidjeti.